Dobar dan, dobro jutro. Dobrodošli u jednu zajedničku jutarnju kafu, druženje. Nadam se da i vi koji ste sada tu, prosto možda imate pored sebe vašu kafu, ja svoju imam, onu jutarnju. Ovog puta nešto malo kasnije, a svi vi koji pratite i moja live uključenja, znate da je u toku izazov, kundalini yoga, izazov za pomeranje granica, da imamo časove svakog jutra u 6 sati, tako da 10 sati optimalno vreme posle yoga časa i svega da mogu da popijem svoju kafu. Nadam se da ste svi dobro. Odakle nam pišete? Volela bih da vidim i to, da vidim šta se dešava, iz kojih delova nas sve pratite, to jest iz kojih dela. Dobro jutro, Dajana, dobro jutro, dobro jutro. Današnja tema, inspirisana sam posebno današnjom temom, iz prostog razloga što u prethodnih par dana imala sam par gostovanja u nekim emisijama koje će se tek prikazivati u narednim danima, vidjet ćete, bit će sve objavljeno. Sprema se tu dosta nekih lepih stvari i prosto uvek se priča o stvarima kako to da žene budu savršene. Da li ste primetili, znači postala sam malo alergična na takve stvari, da li ste primetili da u poslednje vreme one naslove 10 načina da budete srećniji, 10 načina do savršenog izgleda, 165 načina da zavedete muškarca, kako biti zavodljiviji, kako biti lepši, kako biti mršaviji, kako biti ovakav, kako biti onakav. I samim tim, pošto se poslednjih par dana ta tema provlačila, rekla sam baš ću snimiti video, želim sa vama da porazgovaram o tome, na tu temu. Samim tim, kad mi ti naslovi, koji su takvi kakvi jesu, kao što je naslovi moje, našeg jutarnjeg druženja, koliko sam stavila, 1560 i koliko načina da budemo savršeni, ni malo mi se ne dopada to, ni malo mi se neće dopasti, pogotovo ako vi sad kažete da svi čitate te tekstove i da kažete da su oni super. Do čega dolazi ono što je meni na generalnom, globalnom nivou, ja verujem da ovome niste pričali sa drugaricama i prosto negde bilo bi dobro da malo zastanemo i na trenutak razmislimo o tome, svi ti naslovi koji se šalju u medije, 100 razloga za ovo, 100 razloga da uradite ovako, 5 razloga da zavedete muškarci, sve to što smo nabrojali do sada, imaju samo za jedan cilj, da vi shvatite da niste dovoljno dobri, da biste trebali nešto bolje da radite, jer očigledno ne radite dobro. I daje se ono na znanje da i ako ne radite ta 3 koraka, znači da nećete biti dovoljno dobri i prosto, a težimo savršenstvu i prosto sad to sve moramo da uradimo. Ono što negdje jeste cilj naše jutarnje kafe, našeg okupljanja, da malo porazgovaramo o tome i prosto negdje malo šire da shvatimo cijelu sliku. Apsolutno ne kažem nemojte da čitate takve tekstove. Ima tu i tekako korisnih stvari. Ali sama filozofija i pristup, pogotovo za mlade ljude danas, mlade devojke koje čitaju takve tekstove i pomisle, ok, ja sad moram 5 savjeta kako da zavedete muškarca, ja sad moram da gledam ovako, ja sad moram da napućim usta, ja sad moram da izgledam super, ja moram da imam dekolte. Da li shvatate u kom smeru to vodi? Da li mislite da svaki od tih savjeta koji vi stvarno radite, da ćete naći osobu koja će vas upoznati, vi ćete biti neko drugi? Ta osoba koja vam dolazi i koju trebate da upoznate nikad neće upoznati vas, upoznaće ulogu jednu koju ste pročitali u časopisima. Ovo je posebno važno za mlade devojke. I negdje kad pričamo o tom savršenstvu, ajde da budemo još malo mršaviji, ajde da budemo još malo ovako, ajde malo još nešto da zategnemo, ajde još... Čemu to vodi? Da li možete da pretpostavite uopšte? Trajnom nezadovoljstvu. I sve ono što se servira kao trend, počev od onog najbanalnijeg, da li ćemo svi imati ovakve obrve? Da li će sve žene biti sa istim obrvama? Do toga da li sve treba da budemo mršave i što mršavije to lepše? I ne daj Bože, ako slučajno vaša konstitucija nije da biste bili mršavi, prosto niste, kako bi rekla, vaša konstitucija je drugačija, da li to znači da trebate da budete nesrećni? Dolazimo do takvog jednog površnog shvatanja života na ovoj zemlji,
gde su nam nametnuti određeni trendovi za u odnosima, moramo da se ponašamo, sad ne pokazujte emocije, sad budite suzdržani, ne pokazuj emocije na početku, igraj igrice, pošalji poruku, ne pošalji poruku. Da li shvatate šta je to? Da su to sve neke određene uloge gde mi postajemo kao mašine koje će funkcionisati po određenom modelu? I šta je poenta toga? I šta je poenta da smo danas... Evo recite mi, ja sam sigurna da veliki broj žena, sigurna sam, ima problem sa kilažom. Koji je problem sa kilažom? Ja razumem da je problem ako imate 20 kg više i prosto ugrožava vaše zdravlje. I moj vam je savjet da povedete računa zbog srca, prosto osjećate ćete se bolje ukoliko izgubite bar 10, bit ćete lakši sami sebi i prosto lepše ćete spavati. Ali ukoliko imate 2 kg viška, šta je višak? Koliko puta žena kaže, još samo onaj jedan, dva, još samo tu malo oko struka, još samo tu malo na butinama kad bi se to... I šta onda? Kome sa ta dva manjka ćete izgledati bolje? Sad će mi neko reći, pa sebi kad se pogledamo u gledalo. Ali znate šta, ajde da budemo malo iskreni sada. Kada se izgubi ta dva kilograma, opet ostaje, kad bi još samo dva mogla i bilo bi idealno. I šta se dešava? Da smo svi u zamci. Zamci potrošačkog društva, površnog shvatanja svega, gde sudimo i zaključujemo o osobama na osnovu fizičkog izgleda. Gde nam je samo bitno kako to spolja izgleda, da li mi imamo kilogram ili dva viška ili manjka, da li bi trebalo ovako, da li mogu, da li imam noge lepe ili ne, mislim, da li shvatate, ovo je pogotovo važno za žene kada pričamo o tome. I uvek volim da kažem, i to mi je mnogo bitno da svaka žena shvati, mnogo ste vi više od onoga što se vidi iz polja. Ja vam sad kažem, mnogo sam ja više od onoga što vi vidite sada, Nataša, u pink dukserici. Mnogo više. I ako se zadovoljavamo samo tom spoljašnjosti, neće se desiti pravi odnosi, nećemo upoznavati prave ljude, jer se bavimo samo tim spoljašnjim. I koliko sam puta i srela i upoznala ljude koji su kao slike lepi, ali prazno. Prazno, to je ono što ja kažem, prazno do bola. I šta? Kakva su onda to poznanstva, kakvi su to odnosi, kakva su to druženja? Je li bitno da smo lepi, da ispunimo sve ono što je u časopisima negde zacrtano, gde modni trend da imate obim struka, obim grudi toliki? I hoće li to vas učiniti stvarno srećnijim i učiniti vaš život kvalitetnijim? Koje trendove pratimo, koga slušamo, ko je to rekao da je... Danas bitno da ja imam struk 60, kad to čujem sam se prezno ima. Ko je to rekao? Ok, možda ako ćete šetati u Milanu na pisti, to je potpuno u redu, jer je takva moda i takvi su trendovi za devojke koji se bave tim poslom. Ali zbog čega bi jedna žena, pričamo sada u Srbiji, bilo gde, vi u ovom trenutku, ja u ovom trenutku, bila time opterećena? Ali ovdje pričam o ozbiljnom opterećenju. Znate iz kog razloga? Jer kad vi krenete sami sa sobom, ne mora niko da prizna sad ovdje javno, da, ja imam taj problem. Neće to niko raditi, ali meni je bitno da kad ste sami, da znate da to ako imate 2 kg viška, ukoliko znate da vam je jedno oko krivo, drugo nije, ukoliko znate da, mislim, neću uopšte da ulazim u detalje, mislim, zvučat će banalno, da to ne definiše vas, da to nema veze s vašom ličnosti. Da ste vi mnogo više od toga što neko može da vidi. I zato mi je žao, mnogo mi je žao, moram vam reći, kada vidim da generalno u društvu, pogotovo se obraćam i mislim na mlađe osobe, negde mi malo stariji, računam da smo svesni i da prosto možemo da radimo na tome, ali kad vidim da generalno omladina odrasta sa tim fokusom, da li nosimo ove čizme ili one čizme, ako se time bavimo s 15 godina? Da li taj neko ima ovakva usta ili onakva usta? Da li, da ne ulazi, znači svako detaljisanje, mislim da ono zvuči još banalnije i nekako
Samo negde mislim da je to suština ove naše zajedničke jutarnje kafe. Sigurna sam da o ome ne pričamo. Mislim, ne pričam ni ja sa svojim drugaricama. Biću vrlo otvorena. Vi mi recite ako pričate sa svojim. Prosto negde cilj mi jeste da ovaj naslov 1500, ne znam ja koliko saveta za da bi bili savršeni, zaboravite to. To nije, kako bi rekla, da li stvarno mislite da smo mi svi došli na ovaj svet da bi tako ispunjavali određene uslove da bi bili savršeni nekom ili da bi nas neko deklarisao kao savršeni, da bi nas neko zbog toga prihvatio ili ne. To apsolutno ne znači da ćete biti neodgovorni prema sebi. To ne znači da treba da ležite kod kuće, da jedete uveče u 12 sati svaki dan čokolade. Mislim, sigurna sam da svi vi koji me pratite znate što mislim, da se ne pojašnjavam. Na prvom mjestu odgovorni prema sebi i da sve što radimo, radimo na prvom mjestu zbog nas da bi se mi dobro osjećali. I molim vas da ne nasedamo ovo u ime žena na prvom mjestu. Vidim da ima i muškaraca koji nas pratite i hvala vam na podršci. Ja volim da vidim kad ovakve teme prate i muškarci. Drago bi mi bilo da napišete, baš je vezano za muškarce, kakve žene privlače vašu pažnju. Jer da se razumemo, velikim delom žene rade dosta stvari, naravno, da bi privukle pažnju generalno, ali negdje ipak potvrda u tim muškim očima kako i muškarac reaguje. Napišite mi posebno za muškarce šta je to što privlači vas. Da li koliko apsolutno da je bitan fizički izgled, nećemo ni u jednom trenutku reći ne, nije bitno. Ali nemojte da budemo robovi i da negdje sebe definišemo kroz ono što se vidi iz polja. Opet završavam i ovo druženje. Svako od nas je mnogo više od onoga što mi vidimo. I pitanje je kome ćete vi dati da vas upozna bolje. I pitanje je koga ćete vi upoznati bolje. Šta će se tu dešavati i kako ćemo graditi kvalitetne odnose. Ali razmišljajte malo o tome. Nije uopšte bitno ko je rekao šta je savršeno. Ko kaže da je nešto savršeno? Kako može neko da kaže šta je? Po čijim merilima? Ono što je vama savršeno, meni nije savršeno. I šta ćemo sada? To znači da ovi 1568 načina da biste vi bili savršeni padaju u vodu. Radite stvari da biste se osjećali vi dobro. Radite sve ono da kad se pogledate u ogledalo, da kažete, ej, ja sam super. Iako znate da možda imate više kilograma, možda se super osjećate sa tim i to je potpuno u redu. I šta je višak? Za koga je šta višak? Zato nemojte se truditi, nemojte dozvoliti da nasednete na te trendove koji se propagiraju i uvek kada vidite ti trendovi kojima smo mi opterećeni, kažem generalno, jesu nešto što nije realnost. Ti trendovi su u mnogo manjoj populaciji prisutni i šta se onda dešava da bude veći broj žena u ovom slučaju koje nisu zadovoljne. Nemojte to da radimo. Ja kažem, u svakoj od nas se krije toliko stvari koje ono vape i samo čekaju da izađu napolje. Zato ne nasjedajte na priče o savršenosti, šta je bitno, kako da gledate kad uđe on u klub, da zavedete ovoga, da zavedete onoga. Ako napućite usta, ako iskrivite glavu, ako zaboravite. Ne, ne funkcioniše to tako. Tako da želim vam svima da malo razmišljamo o tome, da damo sebi za pravo i da prihvatimo sebi na fizičkom nivou, baš ovako kakvi jesmo, da nismo u konstantnoj trci za popravljanjem. E kad bi mogla još samo ovo, e kad bi mogla još samo ono. Potpuno ste savršeni takvi kakvi jeste. Da li bi moglo bolje? Verujem da bi. I potpuno je okej da težite tome, ali da to ne utiče na kvalitet vašeg života i da to ne utiče na odnos koji imate sami sa sobom. Zato je negde najbitnije da u svim tim segmentima znamo ko smo i šta smo i da nismo konstantno strogi prema sebi, poredići se sa nekima drugima. Razmišljajte malo o ovome. Pišite mi u komentaru ko privlači vašu pažnju, kako vas ljudi inspirišu, šta je za vas savršeno. Hajde da vidimo baš koliko ima različitih vrsta savršenosti. Mislim da će svima značiti sada ako budete podelili u komentaru ispod šta je za vas savršeno. I slobodno pozovite i prijatelje vaše da komentarišu. Mislim da ovo možda bude odlična razmena energije i prosto da shvatimo da ne postoji jedna savršenost. Koliko nas je, toliko i postoji savršenosti.
Uživajte u današnjem danu. Ja ću da završim svoju kafu, nastavljam dalje sa svojim poslom. Vama želim lep dan. Napolje je sunce u Beogradu. Uživajte. A mi se vidimo već za koji dan sa nekom novom interesantnom temom. Šaljem vam svima najlepši poljubac. Divan dan vam želim.